recommended 97 krenut. Publishing. Jel počelo streamat, reci Marko. Ja, ka bukt. Jel krenuo? Nije, treba malo, znaš da kasnije uvijek. Live starting. Live starting, dobro. I live smo. I pozdrav svima ljudi, Pipo ovdje, danas ćemo igrati CS 1.6 sa Dodom MC, da Doda, da znaš, igrat ćemo na progaming.ba, znaš server. Maš. Onaj, ja igram... Ja sam CT, ako bude imalo mjesta, uđi. Maš, samo da vidim, hoće početi ovaj stream, da ne bi da pričam bez... Ne, meni gore u ljevom kutu piše live. Pa dobro da ja vidim na ovom YouTube. Pretplate trebalo bi tamo izaći, ajde. Evo, Pipo live, da vidi, ja ti ovog. Aha, čekaj, ja moram ići na Edge zato što mi nešto YouTube zjebao. A ti si morao upalit da taj stream možeš gledat samo na YouTube. Pipo live, da imaš takare. Oh, AVP. Pošto sam ja ušao, vi već imaju sva oružja, pa me sad lik šrekto. A sam njega htio okay, izaleći. Evo radi stream. Radi stream, sad ja trebam ući CS. Vidim da mi je 720p i da mi je FPS između ono 49 do 80, znači dobar je. Dobro. Što je jako dobro za stranje. Ja, što mi je glasno na ovaj. Tiki, daj mi tiki. Daj mi blue tiki i audio smanj, to je to. Morat ću ja malo smanjit audio. Ja nemam IP od Pro Gaminga. Progaming.ba. E Marko, došao sam tako daleko, znači ja sam radio svoj AdSense account, sad mogu stavljati adove na YouTube. O, svaka čast. Nego ekipa, kako ste mi, gdje ste, šta ima, je li majko da ne izgleda uopće, nema propasta. Uglavnom. Ali uopće neko gledat uskoro, usput ljudi, ostavit ću vam link od Dodinog kanala u deskripciji, pošto je napravio novi kanal, ona je, ne znam zašto, je prestao snimat, no me imao je 2500 pregleda, i 100 subova, ali njemu to nije dovoljno. Ne valja server, propo to. To jest ne valja ova... Ovo strane, kako zove? Ne valja mi kanal, onaj stari, tako da sam njega izbrisao. Odmah riješili sve i... Dobar. Ad server, evo ti paste, tako bi... Posjetite njegov kanal, njegovi prvi vidi su bili Lurex prankovi koji su... Ne mogao bi danas CS GO izaći. Iako sam nubal, eto, ajde. Ne foraj ljudi što ja moram, znači, moj glas inače na mom kanalu nije vakav i onda jebi ga treba to izetirat, to baš ne ide s CSGO-om. Ja, onaj CT Force is giga. Vokabulara. Ne mogu nija to reći. Vokabulara. I umrli smo. Ali sve dježanje ja sam napredan kilo što je čudo svjetsko za mene. Pa... Jel ti igraš? Ovo je zombie unique mod. Ma ne onaj... Ne, onaj normalni progaming.ba. Aj pšalj mi IP na Skype. Ako moraš. Aj, sad sam u rundi. Ide ja ću totalno, zapravo neću totalno gasta audio, neću ništa ovako. Ajde, mogu ja tebi. A šta možeš ti meni? Mogu ti... Ovog ti poslati audio. Aj, pošalj. Onaj... Koliko ja vidim stream i kasni puno. Nije puno. Mislim kojih 5-6 sekundi. Mislim to je za mene puno, znaš. Ja tek sad je rekao stream i kasni puno. Znači to kasni 3-4 sekunde. Nije to puno. Ona, aj pošalj ti taj IP. Čekaj. Jel zapravo ne moraš ga slat, evo vić, zaustav ću ja na klipu poći. E, tut je. Tut sad piše. Mislim, ovo je 725, tako da mislim da bi ti trebao, da bi trebao vidjet. Zekaj, 1.7.6.5.7, a sam malo, ja mi za sad tu. .183.
2.7.0.1.7. To je ta, ja ta imam, ali mi upali za bioniku mod. A možda postoje dva drugačije. Sa istim. Je ovo 183 ili 193? A to je 180, onda ne znam. E ovo, ja mi da nije zabi. Da, s dvica nije. Jesi ušao? Jes. Evo, to si isto ko ja. Ajde, idem ovdje. Neka da kupim. U, bacio nam flashbang. Ja, sad sve dva put čujem. Ne, ne, ne. Pogodio sam ga jedan put, ali imam AVP, tako da imam... Ja moram zaustaviti to. E, ja nisam neko na ovaj CS. Daj da im namistim prvo, čekaj. Options, small aim, pa je small mi, ali ne znam šta je problem. Pa neću što mene gledaš i što sa mnom u videu, onda ti govoriš i čuješ sebe kako govoriš. Dobro, to sam gasio sad sam imam. Dobro, igrao sam s 5-7, ajde. Sad ću valjda imat malo više para. Jedino ako mi pobjedimo. A mogli smo... Diffuzaj, nađi bombu, diffuzaj. Gdje je Vijena ovo? E, ovaj diffuzaj trebamo... Trebamo otprilike još 5 sekundi ravno. 4, 3, neće stić. Neće stić, neće stić. 1, bum, diffuzo! U zadnjoj milisekundi je lik diffuzo. Onaj svakač. E, imamo sad 3000, sad moramo što ćemo. Rifles, daj mi ovaj mu. Ja ću MVP da mogu snajpat ovog lika. Primer imamo, ja nisam kupio ovaj Kevlar, nema vezi. E, ja sam zaboravio. Ovdje nema da gledamo, no, ali nema vezi. Ja, ne, flashuo mi, Jesi ti još opet na istoj onoj staroj poziciji ko prošli put? I koknuo me lik, nis. Ali s bombom me ubio, ovo je stran. Dame just deep. Ubio tamo tog lika koji je tebe ubio. To ti zove hladna osveta. Taj je tvoj. Suka bljec ti. Ništa, uzmi pušku, Moj s pušku iza ne. Imaš AK dole. Da, ja VP. Ja šta? Trebali smo cijeli. Pazi dole, pazi mid. Pa ne sa VP-om. Dobre, tvoji su. Svi na B, svi. Aha, oni misle svi na B. Dobro, pobjeda, ajde. Equipment, Kevlar plus helmet, sad ono ima manje para, daj mi UMP ovaj. VAG, ja sebi uzao he granade. Ja uzao flash i ovo. Ja išao long sad, sam da znaš. A mislim da će on je long. Ubio sam lika koji mene gađa 10 sekundi, ja njega samo 1 sekundu i pobjedio ga. Oni su long. A bio sam jedan hit jednako, ajde. Leđa, pazi, brad. Bolje je CSGO. A Marko, jel ne možda što znači VH? Aha. U CSGO. Aha. To ti je cheat kao. Da vidi kroz zidove. Banili su onog lika Smiley Greena. Steta. A prvi je bio. Pa, nola killova imam, ja strahote. Dobra, igrao sam CSGO, sad to malo. Ajde, imam ja tek... Ja imam 2 killa,
Dobro, onda mene nije baš sramot. To je bolje nego moj inače kako budem počinjao runde. Ja baš nemam pretjerano para, tako da... Pazi. Premio je flashu. I AG granate. O majke ti mele. Ti nisi dobar. Ima i dvojica su tamo. Ajde, mrtvi su. Bravo, dobro ti pištolj. Tamo je, tu ti je dola jedan lik. Full health je, skoro. E, jel sad sramota, sad si... Daj, imamo P. Sad ja i ti imamo skoro isto kill, ti imaš jedan kill, ja imam dva, ba dobro. A nije to. Čuvaj bombu, jel tu bomba kod ovog lika? Mi. Pazi, tu će ti neki bit lik. Ovdje su naši. Dim, gdje je on? Koliko ih je ostalo? Ostalo su ostao jedan jedini. Musa kan ostao. E, dobro. Dobre. Kevlar, primary ammo, secondary ammo. I dobar. I kup mi defusal kit. I opet idemo rush B. Ok, odprasite ako ste nešto čuli, ali ne vjerujem baš da jeste, ali dobro, ali samo... Dude, jesi ti ubio nekoga ili neko tebe ubio? Ja, hedo lik. Uff. Mislim, neću... Još jednog lika ubio. Tamo nas čeka. Bacim bombu ako ima neko. Ja sam dvojica su, ništa. Ubili me. A, tu me lik čekao. Pa rekao sam, nemoj čekaj, dvojica su. Al barem je bozalo što, boza ti je najveći čovječe, on ti je. Boza babo roza. Kosova ZM eSport kosova.com. Ima bombu. To je sumro, a nije da ima bombu. Imala je bombu. Je li I? I je li O? Imo. Da vidjel nas gleda neko, majke ti. Pa piše jedan watching, ako ti ne gledaš onda neko drugi gleda. A da duje gleda. Diffusal. Flash. Smoke. Pazi, lik tu čeka. Rašit će nas. Kako ti kažeš rush B, on će rašat naš. Naš. Naš će rašat. Ne naš. Ajde ti idi na B, jel... Ujavisio protivnik. Ja ga išao quickscopat. To, pa pobjedili smo već. Dobro je to. De da kupim rifles, da kupim ovo i primary ammo i dobar. Zašto vi naši rašaju bi, kak se to okretem? Ja rašam na njihov spawn. Ja ću mid pokrivat. E sad... Ne! Jebe, ima! U, killo sam dvojicu! Double kill! E, ja ću puknut ovo. Maki, dobio sam double kill, nešto. A, ja ne mogu ovo više igrat, daj imam aj neke. A zašto daš sad, to čeće? Aj, moraš se malo ufurat natrag. Meni je ovo najbolja igra u životu. Ja i sa pištoljčićem ubijam sve. Ja uđem i uprem desni klik na ovo. U, sad je dvoje live, vjerojatno Lovro. Pojedra za vas što nas gledate, što njega gledate, Renu.
Ništa, ovo idemo mi. A rekamo. Ajde, nakon su izgubili ovi. Nisam ni metka potrošio. Ja, jes. Ja ću rašat B. A, mene lik ubio, taman tu na raš B. Al... Možda bolje da ne rašam B. Ma rašaj B. Neću, ali ne vratio s se. te strane, rašaj ga s one druge strane pa da im dođeš iza leđa. Ali budi oprezan, svaki korak ti može biti smrt. Jebio se. Dvojca su. Ubije me. Ajde, ali... Ali ben sve naprijed hito prste, ako nešto čujete, meni su baka i dedo tu sad, pa... Pa će biti zvukova. Jebio. Nego, jel se skinao CSGO kad umreš, majke ti. E, ja sam sebe stavio da sam moderator. Onaj, preko Pipo Gamera, ba sam stavio da... Da vide odmah poruku. Ovi je kasni stream, moj duži. Znači, Duje gleda. Gledam... Gledao sam i ja, da vidim ko gleda. Ali što se moje view nije ni ro... Uglavnom, koliko ja znam, Duje gleda. Kasnije će i drugi gledat. Ali kad god da smo mi live, tako i kad Karol snima, nikomu ne dođe, pa onda posla live ima 50 pregleda. A brate, mogli bi mi završavati ovo polako da ne bude baš pretjerano. Minuto. A ja ne mogu još ovo igrati, to je strašno. Ček ti, ja imam 6 smrti i 5 killova. Ajman, 20 smrti i koliko? 7 smrti i 3 kila, eto, strašno. Pa da u CSGO bi ti imao 35 kilova, 7 smrti. Ne, nisam navikao na aim, je, pa nema šanse. Ajde, ljudi, ovaj live će trajati još kojih 3-4 minute, pa ću onda... ćemo onda prestat. Poslije ovoga ćemo snimiti neki... Ću ja snimat možda sa Rovlom, ako on bude stio. Ja mogu CSGO bacit. E, ja ću instalirat CSGO pa ću mi napraviti... Pa ću ja malo vježbat. Pa ćemo napraviti... neki video, ali live s Dodom, pa na njegov kanal. Šta? Hoćemo napraviti mi poslije ovoga video, na tom kanalu koji je u CSGO. Pa ćemo... Ne razumijem na tebe. Ne znaš šta da... E, moj fark. Ot, golema smo izgubili. Ljudi, ovo će biti zadnja runda. Ovo je nam odlučujuća runda. Ako pobjedimo, onda smo bolji. Ako izgubimo, onda smo loši, eto. Ja sam loši, ja sad. A, jel ovo da su admin? Biće da jes. Janja short, Janja short. Of. I da znaš, nemoj rašat B. Ajde, završava kill. Da znaš, kod B-a i ti ih ima 73.700. Znam, evo gledam Nixona. Nego ajde ti završavaj ovo polako. Može. Ljudi, vešćemo kad vidimo ko je pobjedio ovu rundu. Ali uglavnom, ljudi, nadam se da ste uživali ovaj live. Ako vam se svidio, ostavite like. Ako nije, ostavite dislike. Ako budemo imali preko 3 dislike, neću snimat live-ove nikad više. Pa da znam. Pogotovo znam da će duje dislike-at iste sekunde. Čim sam ja to rekao. Idemo odmah na YouTube da vidim je li dislike-o.
Nije, nije, nije. Ja, dislike na stari akaunt, a ne još nikad. Lol. Ali koliko ja vidim, imamo šanse 2.0%. Imamo jedan like, jedan dislike. Sad imamo 2 like, jedan dislike. Ajde. Sad, Duje, nemoj dislikat video, uglavnom. Znam da si ti dislike, povući taj dislike iste sekunde. A pričate, obično. Pa kako ćemo pričat? Nemojte. Pa, nek pazi mid, čekaj. Nemoj, be, pucat mid, pazi. Tako. Ej, dobro. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, poz. Pozdrav.